gledalci, dobrodošli u emisiju Narod pita. Dobroveče, poštovana publiko. Hvala na ovakvom divnom gromoglasnom aplauzu, a nije ni čudo što ovako aplaudiraju s obzirom da večerašnje moje gošće su dve jedne, da kažem, lepe, atraktivne devojke, tako da sam ja večeras uživam, mogu reći slobodno, u ženskom jednom lepom društvu. Sa moje leve strane, dugo nije bila gost u Narod pita, tako da verujem da ćete imati svašta da je pitate, pogotovo zbog toga što se poteže neka polemika već na društvenim mrežama i po portalima, da li je ona u ljubavnoj vezi sa jednim od takođe bivših zadrugara i učesnika zadruge, 5, 4 i tako dalje. Ana Spasović, večeras smo gledali, Ana, dobroveče. Dobroveče, Ivana. Ana, kako si? Dobro sam, hvala, također. Da li si spremna da večeras odgovoriš iskreno na sva pitanja koje budu zanimala mene, naravno, ponajviše naše gledalce? Naravno, ja sam uvek iskrena. Dobro, sa moje desne strane, ona je bila skoro gost, ali definitivno neko ko se svake večeri pominje u emisiji Narod pita i nekako je neizostavna tema svake emisije, s obzirom da je njen ljubavni odnos završen vrlo brzo nakon završetka zadruge i mogu slobodno da kažem da je i tekako veliku buru izazvao i tekako velike šokove i reakcije vaše, dragi gledalci. Sandra Rešić, dobroveče, Sandra. Dobroveče, dobroveče, idemo tebi, dobroveče svim gledalcima i da, moram samo da ti kažem, svaki večer da gledam, pošto negde ne izlazim, kući sam i svaki večer gledam Narod pita, jer mi je to light motiv da čujem šta se sve desilo i gde se desilo. Jer svi one koji kažu kao za mene reality gotov je, više neću ništa, ništa me ne zanima, svi lažu, sve nas zanima, sve što se dešava. Tako je. I ja toliko puta čujem svoje ime u ovoj emisiji svake večeri. Ali to je nevjerovatno. Bilo koja je tema, da nema veze sa Anđelom. Da. Ako je, ne znam, Sinoć car, ne znam koliko, nešto sam ja zaspala, probudim se car, kao, moram samo da ti kažem, Ivana, Sandra Rešić je jedna dobra devojka. Rekao, dobro, može li jedan dan bez mog imena, samo promenit ću ime. Ali dobro, drago mi je što je tako, znači da sam ostavila neki utisak, nekom dobar, nekom loš, tako da... Tako je. U svakom slučaju, dobro je. Interesantno je to, evo sad, dok sam te najavljivala, mi je palo na pamet da si ti uvek bila komentator u zadruzi, a nekako taj tvoj ljubavni odnos na samom kraju zadruge, koji je brzo prekinut, je obeležio u stvari tvoje učešće i najviše se iskreno o tome priča. Ja sam nekako smatrala da kada ti budeš bila gost u Narod pita, da ćeš sedeti ovde kao komentator, da komentarišeš šta si ti to videla kod drugih parova, a eto vidiš kako se sve okrenulo posljednjih mesec dana u zadruzi, da si ti opet postala na kraju tema komentarisanja i... Da, prosto mi je, to mi je prosto nevjerovatno iskreno da ti kažem, tako da... Znaš, ono, da sam bila u nekoj dužoj vezi pa da kažeš da je to trajalo mesecima, pa da se tu dešavalo problema, pa sreće, radosti, tuge, plača, raskida, pomirenje i ostalo, pa da kažeš, znaš, ono, kao, e sad imamo o čemu da pričamo. Ne kao veza dve nedelje i ja kao i dalje pričam o tome, kao mesec i po dana nakon toga. Ali dobro, da, razumljivo je, zato što jeste bilo neočekivano od mene da prosto to se tako desi, a onda je bilo neočekivano i od njega da sve to tako završi. Tako da nije mi uopšte strano, niti mi je čudno što je to i dalje tema, jer prosto ako meni neke stvari nisu jasne i dalje, mada me opet kažem to više ne zanima u tom smislu, verujem da gledalcima koje to interesuje i tekako zanima. Tako da onda moramo da pričamo o tome. Ali moraš da priznaš da si bar malo srećna zbog toga što je ta tvoja, kakva god da je, kratka veza sa Anđelom bacila u senku tvoj prvi ljubavni odnos u zadruzi sa Markom Osmakčićem. Moram da vas podsjetim, dragi gledalci, ja ništa ne zaboravljam, verujem ni vi, a to ćemo se uveriti. Pa vidi... Iskreno budi. Iskreno, da. Nisam ja ni nešto bežala u tog odnosa kad neko pomene Osmakčića, znaš. Ali nije ti ni baš prijelo da slušaš i da se setiš. Pa nije mi prijelo prvo s njegovim ponašanjem i sa svim onim što je on uradio kasnije. Naravno da mi nije prijelo. Mislim, najradije bih ga izbrisala iz planete Zemlja, ne, iz svog života. Kao potencijalnog, ne znam, simpatiju momka nazove od dva dana. Tako da njegovim ponašanjem kasnije i svim onim što je uradio pred kraj, naravno da negdje mi dođe stvarno da ono kao pomislim, o Bože, molim te samo, Sandra, znaš ono, šta ti se desilo? Kao Anđelo, vrati se, sve ti oprošteno. Ali u svakom slučaju, kažem ti, znaš, ne bežim od toga i, znaš, uvek i kad me ljudi pitaju i ono, ja se našalim uvek tako, ja odam je da ga nema ovo ono, ali opet pričam o tome, znači ne bežim od toga da kažem sad kao, molim ja, ne, nije se desilo, tamo posla i ovo ono, tako da... Sve što se desilo, to sam sve ja. Ove godine je to mnogo drugačije nego prošle godine.
ove godine je to nešto za mene bila mnogo emotivnija godina kad je sve ukupno u pitanju. I onda verovatno ljudi imaju milion i jedno pitanje ili nerazjašnjene stvari. Neki me voli, neki me osuđuju, neki ovako, neki onako. Tako da ovo je za mene bila, Boga mi, jedna naporna sezona. Dobro. Kad smo kod Osmakčića, već ne mogu da ne pitam Anu. Ana, on je bio poprilično grub prema tebi u zadruzi. Jedan od većih konflikta koji je to bio, mogu da kažem, i došlo je do fizičkog kontakta u tom momentu između tebe i njega. Da li si se čula sa njim, da li si pokrenula neku tužbu, da li si razmišljala o tome, da li ti je to ostavilo neku traumu, s obzirom da si ti isto imala svoju ispovest i mogu da kažem da si devojka, žena koja živi sa traumom te neke vrste i prolazi sa njom kroz život. Kako sad gledaš na tu situaciju sa Markom Osmakčićem? Pa što se Marka tiče, ja to gledam i da ne pričam o tome, da ne spominjem. Jednostavno na sudu smo, mislim da će to tamo da se reši. I konstantno me ljudi pitaju svi mogući šta je i kako je, je li krenulo, šta u procesu je sve to. Žena koja je dobila slučaj trenutno na odmoru. Kad bude se vratila sa odmora, to će se nastaviti. To je to. Stvarno nemam želju da pričam o njemu van toga nikakvo. Znači, pokrenuta je ta procedura. Da. I sudski postup. Odmah tamo je to. Dobro. Hvala Ana, hvala Sandra. Hajde da čujemo vas, dragi gledalci, šta vi imate da pitate Anu i Sandru. 0677 300 300.